Pozdrav dragi moji iz Bakine kuhanje, dobrodošli. Danas idemo sa još jednim lepim kolačićem, tortisom, da zovite kako hoćete, bit će to jedan lep kolač sa jagodama. Još jagoda ima na pijaci, pa po baštama, pa hajde da iskoristimo još neke kolačiće da uradimo. Za ovaj recept bit će nam potrebno pola litre, odnosno litar mlijeka. Pola litre će nam trebati mlijeka i jedno 6 kašika griza, jedan vanilij šećera da sve to zasladimo. Zatim oko 300 g jagoda i puding od jagoda. Zatim će nam potrebno biti oko 100 g čokolade. Zatim slatke pavlake i bit će nam potrebno šlaga. Oko 200 g. To je sve što će nam biti potrebno za ovaj kolač. Vidjet ćete, znači ne peče se, bez brašna je i brzo se sprema i jako, jako je ukusno. Ako želite da saznate kako se sve ovo radi, ostanite i dalje na Bakinom kanalu, družite se i danas sa vašom bajkom i djeljkom i naučite još jedan lep recept. Keceljice, okostruka, kosicu, vežite, kapicu, maramu, šta god želite i krećemo. Najprije ćemo skuvati, šta ćemo najprije skuvati? Ajde, skuvaćemo griz. Znači, ajde, skuvaćemo griz, pa poslije toga kuvamo puding. Puding mora da nam se prohladi da bi ga izmešali sa ovim švakom. Malo zahtjevno, ali ništa teško, samo nekad ne mora se peći. Idemo, dragi moji. U griz ćemo staviti jedan vanilij šećer i stavit ćemo šećer onoliko koliko želimo da zasladimo. Kad nam provri mlijeko, zakuvaćemo griz. U kuvan griz vruć dodajemo 100 g čokolade i to sve izmješano da nam se čokolada istopi u ovom vrućem grizu. Vruć griz sa čokoladom istresemo u pleh u koji ćemo da oblikujemo. Samo pleh pokosite vodom i onda istresite. Evo, puding smo skuvali, znači od jagode. Sad ćemo ga ohladiti. Mora biti baš hladan. Za to vrijeme ćemo umutiti šlag. Pa ćemo to, kad ovaj puding se ohladi, izmiješati zajedno. Evo, skuvali smo. Umutili smo. Više ne znam što kuvam, što mutim. Umutili smo šlag i sad ćemo polako dodavati puding koji nam se malo prohladio. Ne mora baš sasvim, ali inako bilo bi poželjno. E da ja ovo ipak za svaki slučaj isključim da mi to ne mazne prste. Tako. Biće to jako lijepa krema, vidjet ćete. Ne znam da ste pravili šlag i da ste mešali šlag i puding, ali fantastično je. Poslije ću ga pustiti i malo jače, samo da sad ovo sve izvadim. E, kad ovo sve fino izjednačimo i dobijemo ovu lijepu kremu, u to ćemo naseckati one jagode koje vidite spremljene i to će ići preko grize. E, sad ćemo ga pustiti u četvrtu brzinu. Da. Udrimo je u taramu.
Evo, to je to. Sad ćemo ga polako potrgnuti. Izvući. Evo neke kreme. Baruše ste jako fini. I sad ćemo tu znači naseckati jagode. Mnogo sitno. Kako lepo miriše ove jagode. Domaće su, nisu neuvozne. Biće to jedna prava torta. Tortica. Treba će nam još malo mikser sad za šlag odozgo. Što se kaže šlag na tortu. Ovo može i da se poliši. E, to smo sad uradili. Ostavit ćemo sad to da se na hladno u frižider, da nam se to još bolje stegne, pa ćemo onda odozgo staviti slatku pavlaku. Znači ovu pavlaku koju smo spremili, nju ćemo da omutimo i stavit ćemo je odozgo. To prebiti. To je to. Ništa drugo. Ostavit ćemo sad to fino da se dobro ohladi jedno dva sata u frižideru, pa ćemo onda da to otvorimo. E sad treba ga iseći tako da ne oštetim ovu, ali to je ona već i svoje oslužila. Iseći ćemo je kao tortu. Bože, Bože, šta to može da ne valja? Sjajno, sjajno zaista. Ovo morate probati. Evo ga naš recept. Kažem, nemojte očekivati da se to nešto jako stegne, znači nema šta da ga stegne, to je tako kremasto, fino, koje se topi i sklizi niz našu gušicu. Kad su moji unučići bili mali, ja gledam, daj baka da ljubim gušicu. To mi je toliko bilo slatko, kada mu pruži mako pa ga ja ljubim gušicu. To sam se sad nešto setila. Probajte ovu kremastu, finu torticu, kolač, kako god nazovete je, zaista ne treba mnogo, brzo se spremi i dobijete odličan desetić. To bi bilo sve, prijavite se na kanal Bakina kuhinja da bi sutra ujutru dobili nov recept, da bi znali šta se kuva, znači prijavljivanje ništa ne košta.
I potražite me na Facebook stranici Bakine kuhinje domaći video recepti i Bakini video recepti, to su dve stranice. Tamo samo lajkujte i odmah se automatski član te Bakine stranice i znaćete onda šta Baka objavi. Ja i Dejka vas puno pozdravljamo, volimo i ljubimo odavde do neba, do zvezda i do Boga. Čujemo se sutra ujutru sa nekim novim receptom. Vidjet ćemo šta će biti. Sve više i više nas ima, a ja sam sve više i više baldisala. Dobro, dok može, može. Ljubimo vas, dragi moji, držite fige da Baka bude samo zdrava. Ostalo je. Nije važno.